U današnjoj epizodi Brawl Starsa ću vam pokazati šta sve to brutalno donosi nova sezona broj 28 u Brawl Starsu i zašto ćemo kupiti baš u ovoj sezoni još jedan Brawl Pass Plus. A pre nego što krenemo, obavezno udarite taj like, bacite subscribe i udarite ono zvonce kako bi dobijali sve moguće notifikacije za moje nove videe i kako bi bili prvi na videu klipu koji ja okačim. Tako da obavezno dole u komentarima napišite hashtag prvi, dobit ćete svi srce ko to napiše i idemo dalje. Kao što vidite, nalazimo se u Brawl Starsu, trenutno imam selektovano Shelly. Zašto imam selektovano Shelly sa PSG dresom? Pa sve ću vam sad objasniti. Imam 4600 trofeja, malo sam igrao između klipova, iskren da vam budem, ali to je sad manje bitno. Kao što vidite, nas čeka Brawl Pass Plus. Kupit ćemo ga, ali ne sad odmah. Imamo da otvorimo ovdje dosta star dropova, nadam se bar jedan da će mi doneti nekog novog bravlera. Znači, molim se Bogu, bar jedan novi bravler, bio bi red, nisam ga mnogo dobio. Kako stojim sa bravlerima, znači sve ću vam pokazati, 33/81, očajno je stanje. Još 1000 njih nemam, znači bar jednog da dobijem. Što mi je ovaj, aha, ovaj mi se otključava sad, Byron, kako god se zove, nije ni bitno. Znači jedan mitik, epic, super rare, nebitno, samo jedan novi brawler da ga dobijem, brate, da osjetim tu sreću dobijanja brawlera. E sad, pre nego što kupimo Brawl Pass Plus, odigrat ćemo još jedan game sa Shelly kako bi ispunili ova dva achievementa, kako bi dobili 1000 XP-a. Pošto kada kupimo Brawl Pass Plus, dobijamo 20% XP-a do sada koga smo osvojili. Tako da što više XP-a osvojim pre kupovine Brawl Pass Plusa, dobit ću više XP-a. Ja mislim da to tako funkcioniše. Nisam siguran, svakako odigrat ćemo još jednu partiju zajedno sa Shelly i našim drugarima. Imamo dva Pavara, znači ovaj budalu, ovu Frankensteina i ovoga El Prima, tako nek oni idu tamo, nek pucaju, nek se svađaju tamo sa ekipom, a mi ćemo ovdje da osvajamo ovu našu, tako El Prima, tako je, bura, ovaj naš je pogino, krete, nema veze, samo da se on nam brže puni, to je najbitnije od svega. Evo ga Burazer, ovaj Magarac, dođi Magarac, bravo, bravo, El Primo, doktorčino jedna. Evo je Emza, dobro da Emza, znači beže do ovog njenog spreja za kosu, šta je, pojma nemam. Ajde, primo majstor, znači treba nam da duplo, da, ajde, kad bi došao ovaj Burazer, dobro, ovo baš i nije dobro, moramo se sakrijemo, ja ću ostati ovdje u zoni, znači da mi se puni, to jest da nam se puni. Okej, još malo pa smo napunili. Ljudi, di ste? Ljudi, di ste? Osvajaju nam ljudi, osvajaju nam, bok te! Ne, ja uvijek zapadnem sa najvećim retardima da igram ovu igru, znači to već, to stvarno više nije ni smiješno, brate, kontaš. Evo, znači ne mogu ja na trojicu sam, di idem, jeste vi normalni ljudi, moji dragi. E, moram zvati Impeta i Šoneta da igramo zajedno, znači bar s nekim ko zna da igra ovu igru. Ma gde znaje, ni oni pojma nemaju, brate, ni oni sva trojica, znači pojma nemaju da igraju. Dođu vam, di ovaj, dođu vam, ovdje. Promaših ja sve. Da bog da izgubili, iznervirao sam se, sad igramo novu, brate. Ne mogu da igram sa budalama, gledaj. Ovaj ko šta radi, ovi mi stoje usred naše baze, ovo nije ni zanimljivo, čovjek, daj mi, daj iz početka da igramo, daj, neću ni igrat sad. Evo nas u hot zonu, sada drugi put kako treba, opet sam zapao sa Frankensteinom, dobro i oni imaju Frankensteina u timu, Emzu i ovoga što ispucava, znači tokenčiće za klađenje, ajmo Frankenstein, druže, brate, prijatelju moj, ništa mi ne govori, dolaz vamo. Idemo, znači imamo i Leona, sva trojica stojimo ovdje, čekamo, jako bi neko trebao da ide u napad realno. Vrato, Frankenstein je ovaj, aha, ovaj skrio napad, dobro, dobro, pucaj, dobro, pucaj iz daleka, malo ga, radi ga na budalu, dobro, dobro, laganica, u ovaj ima range, Burazer opasan, ima Burazer opasan range, dobro, pucaj, napuni mi se čoveče, to je to, dead, okej, Međa njegov 1000 HP-a ima, a kako s nama tako sporo puni, njima se brzo puni, to mi nešto smrdi, brate, idem da vidim šta mogu da uradim. Dobro, dobro, beži od Frankensteina. Okej. Pa ne mogu da pogodim, igram na kompu mrtvom, brate, nemoj mi to govori. Vidi, ubiju ga. Ne, ljudi, ja ovu igru igram sa debilima. Kunevam se, znači, ja sa debilima igram ovu igru. Znači, ja ovaj hot zonu u životu nisam pobjedio, brate, zato što igram sa majmunima. Ovo je haos. Ovo, znači, na svijetu nema, zemaljskom. Dobro. Dobro, opet sam umro, to nije baš dobro. Ajde ljudi, radite nešto, ne mogu ja sve sam. Pa jel, tako je, dobro, idem ja da štitim koliko toliko ovo naše. Ne znam kako ću štitim to sam, ali, bože moj, beži Frankenstein, čoveče, dosadan si. Ajde Nito, dođi, pomozi. Ne, opet ćemo poginuti, znači, ova hot zona mi je možda najgori game od igri, kunevam se.
Evo, dolazi on sa 15.000 healtha, ja mogu da se slikam i to ti je to. Gotovo, ne mogu kad igraš sa likovima koji ne znaju da igraju. Pa to ti je bura, znači to ti je najveća, znači, kleta u životu. Ali dobili smo 500 XP-a, zbog čega smo igrali zapravo ovo. I sada idemo da kupimo naš Brawl Pass Plus. O da. Znači, šta ćemo to da dobijemo? Ako ga ispunimo skroz, dobit ćemo ovu Emzu koja ima skin Kleopatra s ovim zmijama na glavi. Dobit ćemo sve pogodnosti koje dobijemo uz Brawl Pass Plus. Ne, Brawl Pass običan. A to je XP Daily, Extra Quest, do 2200 Bling i 1000 ovog, 2000 i tako dalje. Dobit ćemo instant 20% XP-a uz plus, titulu neku i više novčića i svega toga. Tako da, ajde da kupimo. I Brawl Pass Plus je tu, ljudi moji dragi. 25. level, bam, odjednom. Tako da ima da se ne otvaramo sad dosta ovih star dropova. E, ako ne dobijem bar nešto iz svih ovih silnih star dropova i nagrada, ja ću nekome glavu da otkinem, kunevam se. Dobro, bez agresivnosti, molim te, Krsko, smiri se. E sad, sve imamo to lepo na kraju. Znači ovdje već na 46. dobijamo prvi skin za Emzu, 48. drugi i na 50. levelu treći skin za Elzu i titula Immortal, što nije toliko loše. I imamo na kraju legendary star drop iz koga se nadam da ću dobiti bar nekog brawlera. To bi bilo lepo od ove igrice. Okej. Okay. Molim te, idemo redom da otvaramo. Dobili smo 1000 bling i 1500 zato što plus. Dobili smo neki pin, to ne znam ni šta je, ni kako se koristi, nije toliko ni bitno. Još to bling je tu. Idemo, prvi star drop za danas koji sam ostavio za ovaj video. Molim te, budi bar epic. Hvala ti što nisi epic, super rare, dobro. 1000 coins je tu, joj, 1500 coins je tu, dobro, bar ću dobiti dosta coinsa. To mi dosta znači da mogu da upgradeujem ove brawlere i sve to. Tako da idemo da otvorimo ovaj, još ovaj pin, ovaj čak nije toliko ni loš. Da vidimo, star drop. Rare, rare, rare. Wow, dobili smo rare, kako neočekivano. Haos, brate, haos, kunem ti se. Da, uključamo se ovo fino, 800 i blingi, fali mi još 1900, dosta. Novi star drop, molim te, epic, mitik, epic samo. Brawler novi. Kad dobijem, brate, ovako, koliko nam je ostalo još? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ajde, otvorit ćemo još 2 ili 3, odigrat ćemo jednu partiju da ga malo presjećemo, pošto sad mi ništa apsolutno ne daje. Dajem još 10 gemova, može. Novi pin. Dobri su ovi pinovi, sviđaju mi se za ove sezone čak zapravo. Rare, rare, super rare. Ma daj mi nešto više o super rare, si ti realan, druže. Aj, 1000 ovih blingera. 1500 blingera, to je dobro, to je dobra stvar. Još 1000 blingera, to je dobro. 100 ovih, ovo ne znam za čemu služi uopšte. Molim te, rare, ne rare, nemo rare, nemo rare. O, me da rare. Pa si ti normalno, 25 ovih munjica. Pa to nema u priči, bura, šta ti meni radiš, kunem ti se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Otvorit ćemo još jedan star drop. Ako ne dobijemo ništa, a vjerojatno nećemo, idemo da igramo partiju. Teška si ti priča kad ti meni rerove, tako da šta, otvorit ćemo 1000 coinsa, 1000 coinsa, teška priča. Gde si, Byron, neću te sad uključati, imam 7300 coinsa, nije loše, nije ni Porsche, tako da idemo da odigramo, šta mi treba za quest, znači za quest mi treba još jedna pobjeda sa Shelly, da bi dobio 500 XP-a, trebam još 3 pobjede u rankedu. U rankedu sam trenutno, ako ovdje piše bronze 1 ili 2, ne znam kako to radi, nije ni bitno, idemo da odigramo solo sa Shelly, zato što to jedino postoji vjerojatno, ću pobediti da ne igram sa botovima. Kad igram sam, druže, jedino onda mogu nešto i da uradim. Kad igram sa ovako nekim botovima, stvarno ne vrijedi. Iskreno, malo sušalice, brate, toplo je, haos. Ne znam kako kod vas ovih dana, kod mene je, znači, pakleno. Dobro, ova mapa za Shelly čak nije toliko, vidi pa, skloni se iza budalo, dobro. Dobro, a još jednom. Bravo. Ova sam u sebe otrala u grob. Ova je hoće da dođe na cleanup. Beži. Colt! Ima Colt, brate, nenormalno jak range. Baš ono, bezobrazno velik range čak ima, bih ja rekao. Dobro, aj sad, fokus krskadine. Još 6 brawlera je ostalo, znači treba ti malo samo još da izdržiš do kraja. Aj, još jednom. Dobro, još jednom. Dobro, beži. Beži. Dobro, pokupio si, beži. Samo beži, samo beži. Sad čekaj da se ovo napuni, mora čak i beži skroz. Promašio te, to je što je top. Ništa, ostalo nas još 3. Dobro, ajmo mi uletat na cleanup neki, ja. Ja volim cleanupa više nego leba da jedan, kunem ti se. To je to, to je to! Winner, winner, chicken dinner. To je iz PUBG, ali nema veze.
bitno smo je lagano pobedilo, čak rekordno brzo solo showdown. Nije to liko ni loše, dobit ćemo sad 500 XP-a, da li ćemo ispuniti do kraja? Mislim da, nema zezda da nećemo, čekaj šta je sljedeće? Sljedeće je 10 gemova, što čak stvarno mi ništa ne znači. Dobro, quest, sam ispunio, a sam ja dobio ove XP-e, možda jesam. Šta da piše, defeat 15 enemies in knockouts or duels. Dobro, to ćemo isto. I šta je, Brawl Pass exclusive, win 3 battles with Dynamic, Poco or Kit. Igrat ćemo sa Kitom isto malo, onda, e, idemo mi nastavimo da otvaramo ovo, znam da ste došli da gledate ovo otvaranje Brawl Pass Plusa, koje je trenutno katastrofalno, molim te, na kraju ću Brawlera dobiti samo preko ovih blingera plavi što se dobijaju. Molim te, više nešto, super, epic, mythic, legendary, epic. Okej, novi skin za Spike-a. Nije loše, novi skin, Mask Spike, mislim nije loše, dobili smo kao nešto, ali očajan skin, iskreno. Equip now, da bi ne bi, da bi bilo bez skina, 2, 3, 4, 5, još star dropa mi ostalo, ajde da otvorimo ovo. Ja mislim, imam teoriju da mene ova igrica prezire i da mi zato daje loše stvari. Epic, nemoj rare. Nemoj rare, ja kad vidim rare, znači dođe mi brate da ja obrišem igricu. Dođe mi da kliknem uninstall na igricu i da je zauvek obrišem. Kunem ti se. Dobro, znaš ako, ajde mi ćemo otvoriti sve ove stvari koje nisu star dropovi, pa ćemo samo da nam ostavimo star dropovima. Dobro, 1000 tu, 1000 ovde. Eee, unlock any brawler up to epic. Da vidimo koga možemo da unlockujemo. Dobit ćemo brawlera što je baraj kao nešto. Dobit ćemo, znači, novog brawlera epika. I mogu da, sve mogu da uključam. Mogu da ključam i super rare, gasa, penny, ili da dobim 1000 kredita. Uuuu, Barry ja da ključamo. Barry je novi brawler, Barry je čak i priča, pošto ovoga sada, ove sad stvarno nikog, nijednog brawlera ne znam. Piper znam da je long range i to, Beu znam da je long range, ima po jedan metak, Pam znam da je ono rusher, ne znam kako se to zove, da ima puno health-e da puca. Možda ćemo čak Barry ja ključati. Barry je, druže, priča. Ajde sam da ga probam. Malo da vidimo da li je Barry... Znam šta radi. Znači, onako baca, brate, one svoje napitke. Ko je Norog? Da vidimo samo koliki mu je range. Range, dobar mu je range čak šta više. I kad baci, ostaje još damage, to mi se sviđa. Super napad mu je, on se okreće. Da, on se okreće u tom pravcu u kome sipa. Okej. To su kome se usmeri. Da vidimo. Znači, vamo ga usmerimo... Okej, nije loša priča, može tu da baca odmah do sebe. Da, nije loša priča Barry, Barry-a ćemo da uzimo definitivno, zato što mi se sviđa bura, zato što je ono badass jednorok, razumeš, ima ovdje na bicepsu istetoviranu potkovicu i ono, cool je lik, brate, realno. Novi brawler je tu, o da, zašto ne zato smo ga dobili iz star dropa, nego zato što smo ga dobili ovako iz... iz nekog potpuno levog, brate, to je ovog kako ide normalno star dropovi, to je ovaj Brawl Star, Brawl Pass Plus i tako smo ga dobili. Dobro, daj više na jedan govno, možda čak dobijemo do kraja klipa, koliko nam fali? 300 ovih blingera da bi osvučali Birona, Byrona, kako god. Dobro, da li možemo stići do 29. levela ovaj klip? Ne, ali idemo da odključamo, to je sad da probamo ovoga, da probamo Barry-a. Gdje si Barry? Barry, ajde da te mi upgradeujemo, bar do 7. levela, da možeš da meda bar malo da radiš, evo 7. level je tu, možda čak i 8. Odmah, ja verujem u Barry da će mi se svidjeti. Idemo, solo showdown sa Barry-em, 0 trofeja, da vidimo prvi met sa novim brawlerom. Please, be good. Dobro, da vidimo šta ćemo da uradimo. Kako Barry napada? Ok, da li ovdje imamo neki chest u blizini? Imamo dva. U ovo mi se sviđa, znači sad možemo dva odjednom, brate. Dobro. To je to. Idemo. Dva jaggera su tu. Idemo vamo. Iza me ovdje prate. Ovdje mi možemo dođi u neki cleanup. To je to, bravo bre, cleanup. Očisti sve. Neko mi je otvorio ovaj kutiju, ili se od ovog mog otrova otvorilo. Ja nekada, ja se vama zaista izvinjam na tome, nekada zaboravim da pričam kad sam u ovakvu frci. Nemojte vi meni ništa uzeti to za zlo, znači to je sve iz najbolje namere, zato što me puca adrenalin i to sve. Okej, 8 jaggera imamo, trebali bi ovo lagano da pobedimo, samo da vidimo gde su
ostali. Voleo bih ovaj super ultu da iskoristim, super napad. Samo da vidim gde su ostali, molim te mi daj, brate, nekoga da ubijem sa Barryjem. Dobar, dobar je Barry, sviđa mi se, ono... Fora je, brate. Evo ja da ne promašim, brate, ultu tako jako, možda bi čak bilo i dobro. Da, lik će mene ubiti, jel primo, brate, ovaj na aparatima će me ubiti 100%. Molim te ga ubi. Dobro je, ubili smo ga. 10 Jaggera imamo. Iskreno, na kompu, teška priča sa ovim gađam, navikao sam prstom palcem da gađam, ovo na kompu moram miša da pomeram, baš teška priča. Dobro, da li on ima tu range, mislim da ima. Dobro. Ovaj sam sebe ubio, respekt. Ok, prva tekma, to je prvi meč sa Barryjem, prva pobjeda je da je ono, tek prvi 10 trofeja. Ali Barry je dobra spikica, iskreno. Barry ima priču. Sviđa mi se. Tako da, idemo da otvorimo ovo do kraja. Ostalo nam je 2, 3, 4 star dropa. I ovo ćemo sad uzemo i plus. Imamo 370 ovih gemova. Da vidimo, star drop, kad bi dobili još jednog bravlera, to bi bila pričica. Ali, s obzirom da meni daje rare star dropove, ja ću zaista da se, brate... teška si ti priča, druže, igrico... Teška si ti priča, posljednji, ja se posljednji uzdam, on meni rare da... Fuj! Fuj! Odvratni su! Odvratni su ovi star dropovi u Brawl Passu, plus su... Ne znam ja šta govorim, ali vidi ovo. Vidi ovo, još malo i još jedan star drop. 950. Ja, da li 30 gemova da puknem ovde, a? Da puknem da otvorim ovaj, za ovaj klip. Koliko mi, šta imam questu ima, brate, nema šanse da ja to ispunim ovaj, u ovom videu. Da ne traje još ono 3 sata video, kontaž. Tako da... mi ćemo sada da uradimo nepromišljen potez. A, imamo još jedan star drop. Koliko sam ovo propustio? Super. Molim te, nemoj rare, nemoj rare, nemoj rare, nemoj rare. Pa znaš šta znači reč nemoj. Možda na engleskom treba, evo kupit ćemo ovo. Ne veze. Don't be rare, don't be rare, don't be rare, don't be fuck... Buraz, on mene sprda, kunem ti se bogom. Dobro, ništa, idemo da odigramo još jednu sa Barryjem, pošto je to novi brawler, jedini u ovom klipu. Znaš kako, ja sam zadovoljan s obzirom da sam dobili bar nekog brawlera. Da nismo dobili ni jednog, bio bi baš ono u buli, bio bi tužan i možda bi čak zaplakao, ali s obzirom smo dobili, što ovo ima neke Buraz horoskopske znake, ali normalno lik. S obzirom, to kume pomozi, to... Da smo dobili bar nešto, malo mi je kao lakše ono kontaž, tako da, dobro, ništa od toga, teška priča, ništa, ajde da gađamo sad ovo da otvorimo što pre, dobro, da otvorimo i ovo što pre, GG, 4 Jaggera, da vidimo ovdje šta možemo da uradimo, dobro, ne, pobego je, brate, na cleanup mi otišao likovima. Bravo. Bravo, debilu. Dobro. Možda ja sad uzem malo Jagger cleanup. Dobro. Dobro, to je to, bravo, krskadine. Ovo sam čak i doktorski odradio. Ok, još malo imam po ulti. Znači, još jedan malo mu damage nanesem. Mogu da iskoristim ulti. I lik je sam umro. Ne znam kako, ne znam zašto. Voli izgleda sam da umire, što je isto respekt. Ok, win streak 3. Sa Barryjem 2, dobar brawler, sviđa mi se, tako da, to je bilo to. Ok, do kraja Brawl Passa mi je ostalo još 21 level, nadam se da ću uspjeti da ga za 23 dana otključam, pošto idem na more i mislim da neću onda baš igrati Brawl Stars, ali vidjet ćemo, možda i oči, ko zna. Ljudi moji, to je bilo to dok li, lalala, video. Ja zabago. To je bilo to od ovog videa, se iskreno ste uživali, ako jeste, like, share i subscribe, mislim u sljedeću, tad uživajte i čao!